Od početka vanrednog stanja u Loznici je rođeno 106 beba, a samo u proteklih nekoliko dana pet porodice dobila blizance, što je pravi dokaz da u našem gradu, bez obzira na trenutno stanje zbog virusa COVID-19 u kom se nalazimo, život pobeđuje. Mašu i Aleksu, ponosni roditelji Danijela i Dušan Tadić, čekali su punih 18 godina. Kada su se najviše radovali, stiglo je vanredno stanje, ali okolnosti u kojima su se našli nisu mnogo uticale na beskrajnu sreću. Nama to, da vam pravo kažemo, nismo uopšte fokusirani na tu situaciju, prosto smo na njih fokusirani, tako da nemamo vremena da razmišljamo o ovoj situaciji. Prosto oni nam ispunjavaju ceo dan, tako da presretni smo jednostavno. To ne može da se opiše rečima. Prosto mora čovjek da doživi tako nešto da bi to mogao da opiše. Znači, a osjećamo se ispunjeno. Znači, ja i supruga posle toliko godina smo čekali taj lepi dan i dočekali. Pa bilo je iščekivanja, bilo je razočarenja, bilo je svega, ali sve se to lepo zaboravi i sad se ovo pamti, ovo lepo baš. Loznica grad je izuzetan po tome što posebno brine o deci i porodici. Na početku zajedničkog života svakog para koji sklopi prvi brak, Lozničani dobijaju jednu prosečnu neto zaradu. Ovim simboličnim darom mi poručujemo da nam je svaka porodica važna, ističe Tanja Glišić-Matić, načelnik Odeljenja za društvene delatnosti. U svakom razvojnom periodu, dakle, grad stoji uz porodicu i brine o deci i roditeljima. Dugi niz godina gradska uprava na čelu sa gradonačelnikom Vidojem Petrovićem donosi odluke koje su doprinele da Loznica dobije nagradu Zlatna kolevka. Kruna našeg grada nisu nagrade, već deca koja se ovde rađaju i koja ovde žive. Briga o zdravlju i životu svakog čoveka je prioritet i u jednom ovako užasnom vremenu borbe sa nevidljivim neprijateljem naše bebe su dokaz da život pobeđuje. Kako posle roditelja, njihovih najbližih, ja sam još jedan u nizu koji je izuzetno srećan čovek. I ovo je samo dokaz da ako u životu postavimo jasan cilj, ako radimo na tome, onda je sigurno da ćemo ga i ostvariti. I ovo je najlepši primjer kako je pobedio život. Za sve parove blizanaca koji su rođeni u vanrednom stanju, grad je pripremio posebne poklone.